Gledam sebe kao neku kariku ovde da spojim ljude i da vratimo košarku u Novi Sad. Ta titula je meni dala mi to da shvatim košarku mnogo ozbiljnije i da krenem još jače, da treniram još ozbiljnije. Treće jutro, ono, dolaziš 8 sati, oni puštaju onaj rep, ono, ubi u glavu, u mozak, u mali mozak. Ja ustanem i onda na maksimalno. I šta pustiš ti na oči? Ne, nego uzmem onaj CD i bacim ga u kantu za smeće. Sećam se, ne znam, u Grčku, ono, zapadno sliku, izađem polu krvav uvek, ruke, prsti sve, ono, vuku te dole, ali to je bila takva igra. Mislim, ja sam voleo sam takvu igru i to mi je odgovaralo. Sećaš li se, sećaš se sigurno, poziva za reprezentaciju? Prvo. Pa da, prvo je bilo 92. za olimpijadu u Barceloni i to je bio moj prvi dodir. I tu dva meseca tih priprema Grčka, posle Francuska. Prelepo iskustvo. Ja sam bio jedan najmlađi i bodirov, ja. I onda se desilo to da ne idemo, i suza, i plača, svega je bilo. I onda to neko posle nekih 7 dana kaže, onda rekao, ajde idemo u Grčku, igramo 3 utakmice sa njihovom reprezentacijom, koja je bila mnogo jaka. I ono, idete na plažu ujutru, uveče izlazite, a ajde, te 3 utakmice da odigramo popodne. Ono, bukvalno i sa plaže, noge još od peska i sećam se te 3 utakmice koje smo igrali. Znači, celu noć izlaziš, ujutru plaža, zezanje i dođemo popodne 5-6. To je bila utakmica, dobijali smo Grke po 30 razlike. Odlično reprezentacija u Grčkoj, 30 razlike. Da, sa tada Fasulas, Janakis, ja mislim Hristodulu je tad bio, mislim ozbiljna ekipa. I tako da, eto, toga se sećam iz tog perioda. I stvarno žao mi što tada nismo otišli, jer tad smo stvarno bili mnogo, mnogo, mnogo jaki. I onda je bilo ti pauze nekog vakuma 3 godine do 95. I onda 95. Pa 95. Ono, jedno smo prošli kroz paljine slobodna bacanja u onim kvalifikacijama protiv Bugara. Jedno smo prošli. Jeste, da. Pričao sam sa njim baš, bio mi je gost pred jedno dan. I onda smo jedno to prošli i ništa. Onda ono sve istorije. Znamo kako smo igrali i to finale sa Litvancima gde su ono, bili da li su sudije bile na našoj strani ili kako, ali 96. smo igrali polufinale olimpijade, gde smo ih lagano dobili isto sa istim igračima, i sa Bonisom, Čunjonis, i sa svima, pa smo dokazali da smo mnogo bolji. I 97. evropsko. 98. svetsko. 98. svetsko, tu nisu bila očekivanja da ćemo uzeti zlato, jer ni Divac, ni Paspalj, ni Savić, ni Danilović, Đorđević je došao, bio je nešto povređen. Nekad početak smene generacije. Da, nešto, da, ono, osam kao bit ću osmi, deveti, ono, i nekada vratimo se za zlato. Ja znam ovo s Bodirom, pošto sam bio s njim u sobi, ja kažem, neki moramo ovo da dobijemo, da se stalno ne vraćamo na Divca, Đorđević, Danilovića, ono, da pričaju tome, palju, da moramo, reku, mi da uradimo ovo sami. Ali to je bila neverovatna ekipa. Ta ekipa stvarno je bila posebna i radna etika i sve smo imali. Svako je znao šta radi u ekipi. Sećam Sale Obradović kako igra odbranu, Dragan Lukovski, Bulatović, Drobnjak, Lončar, Šćepa. Mislim, stvarno posebne kada Sale Đorđević, malte ne on je dobio onu utakmicu protiv Argentine, tu nam je značio što je bio. Bodrio, ja, Tomašević, Topić. Mislim, moram sve da ih spomenem, ali stvarno nešto posebno. I ponosan sam na tu ekipu, neverovatno. Jer znam koliko smo radili, koliko smo dali sebe i na kraju osvojimo i uradimo to što smo radili. Poseban moment. Moj karijer, možda ono, zato što se i veže za onu blokadu protiv Mihajlova, pa onda da, jeste, neki moj pečat u... To je bilo malo poena u finalu. 66-60? Ne, 70 i, mislim, 74-72, tako nešto je bilo. Ali oni su Rusi igrali neku košarku, neke osmice s polja, šutirali sa 8 metara, preteča ovih današnjih. Da. I bilo je baš teško da ih čuvamo. Ali smo bili neviđeno spremni, mogli smo da igramo 2 utakmice, tako da mogli smo da igramo od 1. do 40. minuta u neviđenom ritmu. I na kraju smo, ajde, isplatilo se to sve na kraju i dobili smo. Onda usledila pauza u reprezentaciji, ti nisi bio deo
99. Sam bio nešto povređen, imao sam problema sa petom, pa sam bio u Americi na lečenju i nisam mogao stvarno da budem, jer opet bi vukao sam to iz prethodne sezone i onda ako celo leto i onda stvarno nisam mogao da igram. I jesam 99. i onda sam 2000. spremali za olimpijadu i tu nismo sjajno prošli, bili smo peti. Ali to je već počeo da bude neki, ajde, miks nekih generacija i razmišljanja uopšte o košarci. Tu jesmo kiksnuli, znam da sam, to mi je bilo jako, to mi je teško palo, ta 2000. jer sećam se da sam bio u Sirogojnu 42 dana. Tri put sam se spustio dole do Zlatibora. Tu smo doneli i tegove, i trčali, i ne znam šta, znači, tad sam bio neverovatno spreman. 42 dana sam, sa Sejadom, još su bili neki igrači, mislim da bio i Estretijević, bio je neki tenisir. Pa tek onda pripreme se... Pa onda smo išli pripreme sa reprezentacijom, ono, ne znam, Švajcarska, ne znam gde. I stvarno tu sam bio, i tu mi ne mogu tu da... Da prežalim. To mi je baš teško palo. I onda nisam igrao do 2005. Kod Pešića do 2001. Pa pričao sam tada sa njim, ali stvarno mi je bilo potrebno vreme, a i reprezentacija i tad bila jaka i osvojila je i bez mene, ali meni je stvarno bilo potrebno vreme, jer ne znam koliko leta za redu sam non stop sam bio i stvarno fizički i psihički, emotivno bio sam iscrpljen i hteo sam i malo i da se spremim za NBA, da se odmorim. Eto, to je bio jedan osnovni razlog. Mislim, žao mi je što nisam sad kad gledam, ali stvarno nisam bio, psihički nisam bio spreman jer sam bio potrošen. A 2005. velika očekivanja. Evo, 2005. Šampionat u Srbiji, u tvom jeste. Novom Sadu. Nazovim pa jeste, tu smo, ono, bodri, ja htjeli da se oprostimo. Na jedan oprostili leši, ste se? Jesmo, na jedan način na koji nismo očekivali. Miks generacija, smena generacija. 2005. Tu je bila loša, po imenima smo bili za prvo mesto, ali hemija i energija je bila stvarno loša. Ne bi bilo otvorenih sukoba ili samo eto pa, možda bilo zbog... onako tu nekih čarki priča, ali više tu neki ego sueta, neki komentari koje meni ono nisu bili momenat za reprezentaciju. Ne bi da izlazim iz neke stvari iz plačionice, to i drugi bi to trebali da komentarišu, ako bude neke prilike nekad nešto da pričam više o tome, ali ostavio bi to da ostane tako i već se tu načulo svašta nešto. Nismo bili, ajde jednostavno, nismo bili posvećeni, nismo bili koncentrisani, razmišljali smo o skupštini, zlatu, a to ne ide na taj način. Znači ti moraš da se zatvoriš u rudnik, radiš i ono, to, da imaš sportski rezultat na prvo mesto, onda kao posljedica toga će ti doći i skupština i ljudi i sve, a mi smo to malo okrenuli, ono, kao razmišljamo o nečemu, kao to je bilo već normalno i posljedično da mi idemo na skupštinu zato što igramo u Novom Sadu, ali Španci su tad nadolazili, već su lagali mnogo košarku, mnogo dobro su i igrali i nismo imali respekta ka tim ekipama Francuska, koji smo vodili tada 14 razlike ovde i na kraju izgubili. Isto, Španija je nadolazila, sve ostale ekipe Grčka, isto, tako da je moralo dođe do tog nekog momenta, ali naša glava nije bila spremna i danas vučemo te neke loše stvari iz tog vremena, zato što živimo i dalje u tim 90-im i u tim titulama, a moramo da shvatimo da i drugi se spremaju, igraju i košarka se širi i svi radi. Evo, tako, završen je šampionat. Nedavno i Španija je bila najbolja. Jesi pa ti jeste. Video Špance kao pa jesam, prvaki. Iskreno video sam njih kao nekako to 98. Ono, mm-hmm. Oni mnogo ulaže. Oni su ove godine, to smo nešto komentarisali, ove godine u 9 evropskih svetskih takmičenja, što muške, što ženske selekcije, osvojili su medalje. I to ne može da bude slučaj. Under 15, 16, 17... Jasne. 19, ne znam, evo sad vidite. Oni stvarno nevjerovatno mnogo ulažu u trenere, u sve ovo što se dešava. Osavremenili su i svi ti klinci novi što dolaze igraju odlično. Mi moramo da se pozabavimo bazom klinaca. Ranije naša baza bila od 50-ak vrhunskih talenata, a sad to nije, sad je možda 20-ak. I
tu ne radimo dovoljno dobro. Sad kad sam došao u Vojvodinu, gledamo da vratimo te i pionire, kadete, juniore, školice košarke. Ovdje kad sam došao u Novi Sad, krenuo sam sa 5-6 najjačih školica košarke da razgovaramo i da vidimo, jer zajedno možemo da uradimo i da vidimo kako mogu i na koji način mogu ja kroz Vojvodinu da pomognem njima. Jer ipak grad Novi Sad na neki način im pomaže kroz termine, da li nešto novčano. Vojvodina treba da bude krovna ekipa gdje će selektirani klinci da igraju za Vojvodinu. Da gledamo kako te školice da se zaštite, da ti klinci koji su ekstra talentovani kasnije odu, na primjer, iz Vojvodine, kako da oni dobiju deo tog nekog kolača obeštećenja, da bi oni dalje mogli da nastave da funkcionišu, da bi mogli da ulaže u edukaciju. Novi, pa oni moraju da ulažu u edukaciju trenera, koji su mnogo, mnogo bitni, jer tu dosta ima, ja ih kažem, YouTube trenere koji ne prepoznaju određene stvari i jednostavno ne može tako da funkcioniš. Moramo da se vratimo u salu i da radimo i da stvaramo nove kvalitetne trenere koji će da rade, da stvorimo te uslove i klinci moraju da, na neki način su, i ja to kažem, i razmaženi, jer gledam to kroz akademiju svoju koju imam u Beogradu. Kad naiđu na problem, pokušavaju da ga zaobiđu i da odu, na primjer, u neku drugu ekipu, jer misle da će tamo biti lakše i da će tamo da ostvare taj rezultat. Da će problem ostaviti. Ali neće. I onda stvar, i dosta i roditelji tu utiču, i menadžeri, ali kažem, roditelji utiču da pokušavaju iz svoje neke materijalne situacije da izađu kroz klince. I onda stvaraju dosta stresa njima, a klinci mentalno, psihički nisu spremni da iznesu taj stres. Zato i kroz akademiju, ovo što smo radili sada zadnje godine na kampu na Zlatiboru i ove i prošle, taj NLP, neurolingvističko programiranje, sad to kako kažu, a NLP je psihološka priprema. Korporacije to rade, a pokušavam da to uvedem i među tinejdžere. Jer mislim da je bitna ta komunikacija dece sa trenerom, sa roditeljima, sa nastavnicima, da izađu iz te svoje ljušture, jer dosta su asocijalni, mnogo provode vremena na telefonu i nemaju tu vrstu komunikacije i ne znaju kako da iznesu svoj problem, ne znaju ni kako da se motivišu, da prevaziđu stres. I želim to da im donesem, jer smatram da je odličan alat za njih da izađu iz svojih tih nekih problema i sukoba internih u glavi, kako da se motivišu i kako da prevaziđu. Pa prihvataju odlično onda kad im daš na određenim primjerima, kao što je NBA, ne znam, kroz primjer Kobija, Lebrona, i kad im to na taj način približiš, onda prihvataju. Ali ako je to onako suva teorija, onda ništa im ne znači. Onda jednostavno ono, na jedno uvo uđe, drugo izađe. Ali bitno je da radimo u tom pravcu. Tako da mislim da to može da se promeni, samo neće se desiti preko noći, jasno. Za godinu dana, nego stvarno moramo da napravimo određene drastične promjene, jer klinci danas, njihova glava, njihov softver nije isti kao nas 90. Moramo tu da određene stvari iz onog vremena prenesemo ili da se adaptiramo u nekim stvarima sa njima. Tako da je to, a to se vidilo i kroz reprezentaciju i kroz momke koji igraju u reprezentaciji. Reprezentacija nije ono, ne privlači im više toliko pažnju kao što je nama onda i ne znači im toliko, jer opet danas su veliki ugovori u pitanju i onda te ekipe, oni ne kažu nemoj da igraš, nego kažu bilo bi dobro da ne igraš ovo leto ili u tom pravcu, jer su ogromne pare i sve je postao biznis. A ja sad tu treba da gledamo i na koji način to da prevaziđem, ali pre svega moramo mnogo da radimo i na trenerima i sa klincima, jer ti sada posle Jokića, Micića, Teodosića, tu vrstu igrača i to kvaliteta ne vidimo u narednih 2-3 godine. Mislim, moramo
da se posvetimo tome, toj bazi. Jer baza nam je bitna za, za reprezentaciju. Sad, biće ako... valjda neko u toj tvojoj akademiji, pa ja, u Vojvodini? Pa, biće ako napraviš, budemo raditi. Pa da, ali to, ne, to se ne dešava za godinu. Da praviš centar, ne praviš player. Pa ne, pravi, idemo u svim pravcima, ali potrebni su mi, potrebni su mi ljudi. Znači, ja želim da uložim sada. Sad kad smo došli u Vojvodinu, kažu šta ćemo ulažemo? Ulažemo u ljude, znači u struku, u te stvari, u termine, u sve ono dole što se ne vidi, tu moramo da ulažemo. A sada da uzmem i da šminkam ekipu što će dovesti nekog igrača, ne znači mi mnogo, neće mi promeniti mnogo. Tako da gledam to, gledam tu neku širu sliku i u tom pravcu da idem. Hajde da stavimo tačku na priču o sportu. Zanima me kako si se snašao na filmu u Nebeskoj Judici. Nebojša Glogovac, eto, i ona se prerano napustio. Zanimljivo mi je bilo tada jer sam taj film gledao kao klinac i onako bio oduševljen da ti Bodiroga i Sale Đorđević tu. Pa to je posle svih onih godina što smo mi uradili, onda je došao Ljubiša i dao predlog, ja mislim, sa Željkom, to preko, da li preko Bogdana Diklića ili kako je to već bilo, kako je to išlo, kao da napravimo tu neku scenu. Ne znam, meni je to bilo u tom momentu, ajde kažu da uradimo nešto, da odradimo ono, što, jer je bilo više košarkaški. Ali kasnije, kad se sve to napravilo, kad se sve to skupilo i kad se to postavilo, i kasnije taj film kroz godine su dolaze, sad vidimo koju on težinu ima, koju poruku šalje, stvarno nešto, stvarno je remek delo. Tako da, ja iz ovog ugla kad se sećam s te scene, ono bacanje, ono kao, ali ubo, ja zakucao nešto i ono pogledi. Na neki način u tom momentu mi je delovalo smešno, ali sada iz ove pozicije je mnogo drugačije. Osjetimo tu težinu te poruke i svega toga i kako je on to odglumio i ceo film i ima stvarno nešto posebno. Jer kaže, izađeš na teren i dobiš, kaže, kako da budeš, da, kako da budeš šampion. Muzički talent nemaš, nekad sam te slušao. Ne, muzički moj brat neviđeno peva, izgleda kad je Bog delio glas, ja sam bio na zadnjem mjestu, on je bio ono, u gornjim redovima. Dobro, dao je nešto drugo. Dobro, bar eto, na porodičnim slavljima neko može da... Pa dobro, on je za pesmu. Ja uvijek kažem, dao bi jednu godinu onog ugovora da mogu da pevam na njegovom nivou i da nikad ne uzmem dinar. To mi je uvijek bilo kad sam ono u kafani, da. Ali šta je tu? Šta naručuješ u kafanu? Koju pesmu? Zavisi od emocija. Bio sam dosta vezan za Harisa Džinovića, Halida Bešića i za ove Ana Bekuta. Za te neke starije pesme. A 90. godina bio je Aca Lukas dosta u trendu, posplavio na Lukasu, dosta smo tamo. Nije valjda da si išao na splavu. Sećam se, e, ajde, kao Partizan kad sam došao. Sad gledano strasta. Pa dobro, jeste, ali tada Ivo Nakić je bio taš šmeker beogradski, onda je, gde ćemo kuva, tada znam da smo išli dosta na kuva. I na Lukas, njega smo slušali, njegove sve pesme tada, Džeja, nevjerovatno, isto, ali drugačije vreme. I kafana je bila tada, kad si tužan ili kad si veseo, tada se odlazilo tamo. I tugu je nekako, kad si tužan, kad sam odlazio, izlazio sam veseli. Tih nekih 5-6 sati kad provedem, izađem sa drugačijom emocijom i drugačijom snagom van te kafane. Davala mi je snagu. I mogu da kažem, sad iz ove pozicije, kafana ti da, naša kafana i ovo, kako mi živimo, kad odemo tamo, daje ti snagu jer nekako u tom kratkom periodu, jer ja sam dosta emotivan, u tih 5 sati nekako zaboraviš na sve probleme, jer problemi i pre kafane i posle će ostati, ali napraviš taj neki vakum da te napuni nekom novom energijom i bude ti lepše, lakše. Evo, Željko, završavamo. Samo ću kratko, eto, te privatne stvari, nešto ne pričam puno, ali imaš veliku porodicu. Jel' tako? Petoro dece. Jeste. I najstariji sin se bavi košarkom. On je u Sjedinim američkim državama. Kako? Pa jeste, on je otišao sad je na Jova
univerzitetu i mogu da kažem, on je to izgurao neverovatno hrabro i jako i stvarno je jedan dečko koji je posvećen i školi i treningu i s tim što mora da se nosi i sa prezimenom i sa svim. Sećam se kad je otišao, bio je na North Dakota. Pre toga je bio na prep schoolu u Bostonu i dobio samo jednu ponudu i to North Dakota. I kao šta, ideš tamo i šta, to je to. Ostaje North Dakota, 3 godine North Dakota, imao je, prošle godine to, imao je 25 ponuda na koji fakultet će da ide sa stipendijom. I on je izabrao, ne znam, ostalo mu Minnesota i ovaj, ne znam koji još univerzitet. I on mene pita, nervozan kao, gde ću? Rekao, se sjećaš onog momenta, imao si jednu ponudu. Rekao, sad imaš 25. Gde ćeš? Zatvori oči i ubodi prstom. Ja, ti, ovo si, si ovo traži. On počeo da smeje, kaže, pa jesam. Pa eto, to si tražio, radio si, pokazio, ja ti nisam ovde. Možda nekim savjetom ti jesam pomogao, ali ti si ovo sam izneo. I rekao, ponosan sam na tebe što si ovo na ovaj način uradio. Težim putem, ali si se borio. Em si vrhunski student, sad magistrira, završa ove godine, treba da magistrira, igra na Jovi. Posle ćemo da vidimo gde će, da će igrati negde u Evropi, šta, kako, u kom pravcu će da ide njegov život, ali mislim da je on jedna formirana i zdrava ličnost i mnogo sam ponosan na njega u tom pravcu što je... Jer se ostale deca bave sportom, da je glupo je da njih ne pomeni. Pa dobro, sad je vojno, on mlađi, on je otišao isto u Ameriku, pa ćemo da vidimo ko je, ima dosta talenta, ali ćemo da vidimo. Ovo je najmanji, ne još, ali... Tada je on, ne, čerke su, jedna je model i ona radi, već ide i u Kinu i u Ameriku i onako, i ona je isto jedna formirana, odlična osoba. Katja se verila, ona je već, ajde, ozbiljna žena. Tako da, ona živi isto u Majamiju. Svoji su ljudi formirani, mnogo sam ponosan na sve njih. Željko, hvala ti puno za izdvojeno vreme. Uživao sam, verujem da su i gledalci. Hajde da zakažemo neki naredni sastanak, možda kad postaneš deda. Hajde vidjet ćemo. Ako se Katja već verila. Ali pa možda se vidimo pre toga. Pa ajde, naravno. Drago mi je i hvala. Sve najbolje ti želim. Verujem da ste uživali u priči Željka Rebrače. Zaista je mnogo toga prošao. Bio je i u velikim evropskim klubovima. Deo karijere proveo je u NBA ligi i zaista sa puno iskustva sada želi da pomogne košarkaškom klubu Vojvodina, da ga postavi na zdrave noge, na zdrave temelje i da taj klub bude nosilac u regionu, da bude učesnik, što da ne, za koju godinu i ABA lige. Hvala vam što ste bili uz nas, mi vam obećavamo da će i u narednoj epizodi emisije Teme do Arene da ćemo imati zanimljivog sagovornika. Do tada, ostanite uz Arenu Sport i gledajte Teme do Arene. We'll be right back.